Konkurs Divac omladinskog fonda za podršku i pomoć mladima u realizaciji njihovih kreativnih ideja je završen. Sa nama u studiju je Nevena Irić, član upravnog odbora Divac omladinskog fonda Aranđelovac, koja će nam upravo ispričati o tome kako su protekli konkursi, koliko je prijavljenih bilo i kako je izgledalo pregledati ideje koje su inovativne, kreativne. Onoliko koliko smo čuli, zadatak vam je bio jako težak. Tako je, bio je jako težak zadatak, samo to pregledanje projekata i ocjenjivanje je trajalo jako dugo, ali izdržali smo jedan maratonski dan, prvenstveno sa intervjuima dok je sve to prošlo, išli smo i na terene kod nekih koji su pisali projekte, zatim samo to ocjenjivanje prošlog ponedjeljka koje je trajalo nekoliko sati, koje je, kažem, bilo jako iscrpljujuće, ali izdržali smo. Naša uloga je bila jako važna samo u tome, prosto je jako neophodno da mi realno i objektivno ocenimo svaki projekat, a bilo ih je ukupno 13. Neophodno je bilo pregledati apsolutno svu dokumentaciju, pročitati svaku rečenicu tog projekta da se nešto ne bi izostavilo. Sam konkurs pa tekao je, da kažem, vrlo dobro. Bilo je jako puno zainteresovanih, jako puno mladih koji su pisali projekte, bilo je čak i onih koji su samo poslali projekat. Da nas nisu kontaktirali jer su već uvežbani i uštimovani i samo su napisali i poslali. Mi smo prvo imali tehničku predselekciju gde smo pregledali da li slučajno nekom projektu nešto nedostaje. Uglavnom je nedostajalo nešto pa sitno, da kažem, neki dokument, neki predračun, nešto dodatno da malo razrade, možda neke svoje aktivnosti u projektu. Zatim na intervju već je to sve bilo gotovo i zaista su bili svi onako zainteresovani. Svi koji su dolazili, apsolutno su nas ubedili da je baš njihov projekat neophodan i da baš njihov projekat treba da prođe. Tako da je odluka bila jako teška, ali, kažem, izdržali smo, doneli smo, ja se nadam, pravu odluku za prave. Mislim, svi su i pravi projekti i meni je žao za one projekte koji možda neće proći. Naravno, tu je iduća godina, ne treba gubiti nadu. Od 13 projekata koliko je prošlo? Pa od 13 projekata prošlo je ukupno, pa znate kako, 4,5 projekata će da finansira sam fond, sama fondacija Ane i Vlade Divac. Za 2,5 projekata se čeka donator. Znači, to je nekih ukupno, da kažemo, 6-7 projekata koji će sigurno proći. Za ostale, pa nismo sigurni, mislim da ove godine neće, ne verujem da će se za njih naći dovoljno. Ono što se tiče njih, treba da znaju da sa istim projektom imaju šansu i naredne godine. Tako je, naredne godine u ovo isto vreme bit će svakako otvoren konkurs i oni ne bi trebalo da izgube nadu ni entuzijazam, već da ponovo sa tim istim projektom, pa možda čak još boljim i još razrađenijim, da se ponovo prijave na taj isti konkurs. Što se tiče onih koji su prošli, prvo mesto, dva projekta, koji su u pitanju? Tako je, prvo mesto deli dva projekta, to su Pravo u centar, projekat Streljačkog kluba i to je projekat Raspevana biblioteka, muzičke škole. Oba projekta su izuzetno fantastična, opet kažem, svi su oni fantastični, ali se prosto samim ocenjivanjem i bodovanjem tako namestilo, da oni dele prvo mesto. Kad već pominjemo ocenjivanje i bodovanje, koji su to kriterijumi, koji su parametri po kojima vi ocenjujete da li neki projekat staviti na prvo ili na treće mesto? Šta je to što treba da ispune? Pa evo ovako, kriterijuma je bilo nekoliko. Prvenstveno jedan projekat morao da zadovolji tu neku jasnoću ciljeva, ideja, dakle da li je prvenstveno taj cilj projekta jasan, zatim kreativnost i originalnost. Bilo je važno da ipak to nešto što oni žele da postignu svojim projektom bude na neki način kreativno primamljivo mladima. Zatim, naravno, održivost. Jako je važno da taj projekat bude održiv na neke duže staze. Nema neke svrhe finansirati nešto što će da traje izuzetno kratko. Opravdanost budžeta je još jedan kriterijum koji je morao biti zadovoljen. Bilo je vrlo važno da se iznosi sa predračuna poklope sa iznosima u projektu. Naravno, to su takođe neke sitnice koje smo mi dodatno skretali pažnju, pa su oni dodatno malo to razrađivali, ali ništa strašno, znači i to je neki kriterijum koji je morao biti zadovoljen.